Dobro dan i dobrodošli u Pirot, jer mi zajedno sa vama trčimo trku mira. Poruka trke mira je jasna, kako trčimo u miru, tako možemo i da živimo u miru i prijateljstvu. Zato ovu baklju mira prenosim dalje i da šaljemo svima, kako u Srbiji, tako i u svetu, ovu jasnu poruku da želimo mir i da je to naša budućnost.